Jedan veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli na petu epizodu sezone 2 naše karijere sa Oxerom. Kao što vidite, Ado na Ivu je nezadovoljan, iskreno ne vidim način na koji će onda igrati. U ovoj ekipi, pored Šamara Nicholsona i ovoga Felixa Bernara, ali ono što znam jeste da nas sada očekuje zimski prelazni rok u kojem ćemo dovesti jednog igrača. Taj jedan igrač, pa sad se sam kako se zove, samo mi da stanemo sa simulacijom datuma prvog. Paul Julius napušta. Desni bek. U kasu donio 3,9 miliona koje ćemo da iskoristimo na najbolji mogući način. Jerome Mulen i Thomas Cohen su i dalje tu, potencijali zadovoljavajući. Cohen, ako je moguće što prije da napuni 16, da nam bude rezerva, možda i da prodamo Leitona, to ćemo sve da vidimo u skorijoj budućnosti. Ovako, igrač koji je planiran dovedan, s obzirom to da sad imamo 4 miliona, trebalo bi da bude dovoljno, nisi siguran, ali zaista bi trebalo, to je Adil Aušiš. Te ćemo sada pokušati da dovedemo futbolera Sunderlanda, koji bi imao popriličnu ulogu u ovoj ekipi. Tako da, započnemo sa njegovom tržišnom vrijednošću, 3,5, ajde, može. 7%. Evo, dam ti jedan. Okej, okay. A dobro. Adil Aušiš, sad ovo što ostaje da se dogovorimo s njim oko uslova i mislim da će biti jako dobro pojačanje. Znači, novo pojačanje je Adil Aušiš. Otprilike za pare koje smo iskoristili da prodamo Žolija. Doveli smo Aušiša, momka koji će definitivno imati ulogu u ovoj ekipi. S obzirom to da ima, ako se ja ne varam, 77 potencijal, što je veći od Perana, veći od Sinajoka, vjerovato će da ide veće i od Žolija. Au! Ja nisam save-o, a? Uh-oh. Oj, oj. O, ne. Uh-oh. Au. Au. Fuck. Dobro je. Okej, ljudi, izgleda šta se desilo, jeste da ja nisam save u igricu i da, evo, sam imao platu 12.833, ali dobro je. Men se ostaje, okej. Ne znam šta je ovo bilo, ne znam zašto, ali dobro se završilo, to je bitno. Nema više ni prebijene pare u budžetu, ali ne interesuje me. Ajde, Lušić je tu. Mensa ostaje takođe. Samim tim imamo dozvolu da krenemo dalje. Ja mislim da više ne prebijene pare nemam, tako da imam 2 eura u budžetu. Dakle, ljudi, vi što trenutno gledate ovaj serijal, imate veći budžet nego Oxer. Ponuda za Bledžalo od Lansa. To bi za njega bio sjajan transfer, ali ja jednostavno ne mogu ovom datnom momentu da ga pustim.
Sine, ti u Lansu ne bi bio glavni igrač, tako da šta je Ziggy sad? Opet me Ziggy naš, smo u lošoj formi. Znači, ako se ja ne vrlo, njemu je zapravo prezime Ati Ziggy. Znači, prezime Ati Ziggy, a ne samo Ziggy. Ali eto, zaćemo ga Ziggy. Nas uskoro čeka... Ovaj... Ren? A ja moram da provjerim da li su ovi momci svi spremni. Koliko im je sharpness loš, auuu. Kako moguće ovo nisam primijetio. Auuu. Greška se potkrala. Greška u sistemu. Ali eto, neke ćemo osposobiti, neke neće od Bernara, neće mraćemo, jao, šta će mi ovo, zašto sam ovo uradio? Ravelo se ne... Dobro, ovo sam biti spreman. Ma, jao. Ajde, dobro je to, za dva dana je meč. Biće mrtvija, ali eto, kup, ovo inače kup, da. Malo dva meča sredno u ovoj epizodi, dva vezana. Januar i februar je u epizodi. To valjda znate. Ali bilo je promjena, nekad je ovo bio samo januar, tako da... Au, sunce tika lajsano. Au, a ima koju formu? Mo ništa, Ziggy neće da brani. Mo niko od ovih neće igrati. Ovo je kup. Jello o naivu, znači igraće mi Nicholson, igraće mi Bernard, ne, igraće mi... Žubal, Raveloson, Akpa, Bojkjela. Žubal, Diabate. Umjesto Vusu, Raveloson, moramo i Diusea da maknemo, iz tega ću iđe Bojkjela. Neku iđe Akpa umjesto Mense. Ušiš će da igra, naravno. Neku uđe ona Ivu, umjesto Jellova. Tu je Šamar, Sinajoko, nek igra. Uuu, kakav horor nas očekuje sada. Jesmo makar kući, jesmo kući, smo sa Renom. Kup. Opet Ren, mislim da se Ren prošle godine izbacio, jel tako? Ako igra Solanke, onda je Ren. A ne igra Solanke, da, opet je na klupi, tu je NCLF. Ništa ljudi, Ren. Sa šarenolikom postavom. Ajmo da vidimo. Evo ga! Opa! 2-1 Lasina Sinajoko i gol na debiju za Adila Aušiša. Konačno mi da dobijemo utakmicu koji smo bili daleko slabiji rival. Ovim manevrom prošli smo među 16 najboljih ekipa u Francuskom kupu. Uprava sigurno zadovoljna. A ja sam zadovoljan pošto igrač koji sam sad ovo već polako počeo isplaćuje novac koji je utrošen na njega. Doduše, u suštini bio je trade žoli za njega, tako da i nije neki novac, iskreno. Do, dobro. Imamo isti broj bodova kao naš današnji, imaš mi ovo 15 na tebe, svega ti. Ok, ponovno Sonja Litna, Babadžide David Akintola. Kako ne, evo, sigurno. Dobro. Auuu, vidi gdje smo mi, da, prethodna epizoda bio je pad u formi, zato smo sad u ovakvom stanju. Au, ja sam zaboravio da odmorim igrači, jao. Auuu. Ups. Au, kakva katastrofalna greška, jao. Okej, ništa, ovo će igra koje je živ. Si nekako u strašnoj formi, ma mislim, je li moguće da sam ovo napravio, ja. Srećom, te većina ovih igrača svakako ne bi ni igrali, pošto su bile rezerve. Znači, to mi je luda sreća u bojiki, ali, ma kaki. Jimmy je, ja ga diju se. Dobro, nije strašno, ajde, Aušiš mora da, nek igra Aušiš. Koga Aušiša?
i Dagba nek igra. Bozi, ponovo Ren, a sad smo igrači mrtvi jer se ja debil. I sad smo izgubili 3-2, iako pa, vodili su 2-0, mi smo vratili na 2-2 i opet nije bilo dovoljno. A opet je Ren bio maso bolji bio. He, eto, katastrofa, znači katastrofa, ali... Užas. Da, sad ćemo ljudi. Dobro, Diabate, zadovoljno ste počeli da dobija minute. Šta mi bide zaboravljeno? Katastrofa. Ajde, Mukudi. Će biti spravo. Onje meči će biti spravo. Mensa će biti spravo. Aušiš neće biti spravo. Aušiš će da odmori. Ako, super. Ona Ivu. Spreman. Šamar spreman. Ovusu spreman. Diuse spreman. Otično. Jello spreman. Dagba mrtav. Spreman. Mukudi spreman. Ok. Ovi momci čekaju priliku. Što automatski povlači, nisu su spremni. Skoro. Skoro, mora sama, to ipak isto se čačne. Kao recimo koji je Batea koji je igrao. Lasina si na Joko. Ok, dobro. Idemo dalje. Kup ponovo. Pošto smo ligu prestali da igramo očigledno, mora kup da nas vadi. Onda za Bruno meče od Brightona. Ista situacija kao maločas. Čovjeku bi ovaj transfer bio san, ali ja ne mogu da mu ga dam. Žao mi je Bruno, žao mi je. Soporučuku Bruno on je meči, žao mi je, ali u Brighton neću. Ostalom, red čekanja u Brightonu je popričan što se dobijenja šansi tiče. Tako da ođe si regularan sine, samo dok si u formi. A namo jednom ispadneš iz forme, ne uđeš nikad više. Tako da, prije ćeš šansu dobiti onaj mali Himšalu na lijevom beku nego ti kakva je to sekta. Ele, ljudi su spremni. Da imamo forma. E, opet su ispali iz forme. Kad prije ste ispali iz forme, jedan poraz. Evo, Šamar je u forme. Evo, ugledajte se svi na Šamara. A u Šiš, pa dobro. Ko neće igrati? Mukudi, on je meči, aaaa, dobro, on još će da igra. Zlo. Ko će mi igra veznog? A dobro, kup je, ajde. Kup je Strasbourg rival, ajde. Igraće Bojke, Elai i Simon. Možda ne, pa neka mi igraju njih dvojica da probam da ih vratim u formu. A ne, vidite. Ovo je da bi trebalo da probam da vratimo ljude u formu. Iskreno. Tako će igrati s najjačom postavom. Da probam da vratim neke vokalne formu. Da bude neki moral boost kad se dobije. Strasbourg, nemam pojma na koji igra. A, mi smo pukli od Strasbourga, da, kad mi je Gamiro dao gol. Da, znači, baš ćemo lipo da se provedemo. Oooo, pobjeda! Prolaz među 8 najboljih u Francuskom kupu, Šamar Nicholson i u produžetku, u drugom produžetku, Gaetan Perán donosi prolaz ekipi Oxera. Nemoj mi crk nigdje se sad, odlično. Evo vidite koja je još pošla dalje, Lens, PSG, Brest, Lille, Metz, Lorient i Troja. To su nam mogući rivali. Ja se nadam bilo ko sem PSG-a. Znajući FIFA dolazi PSG-a. Ja se nadam da je upravo zadovoljna. Ušiš Sims bilo par. Sad će mi to da iskontrolišemo. Neće niko nam se osjeća bilo par. A pošto je za 5 dana utakmice. Vidite, to je problem. To je problemčić. Aha, on mora ovako. Pa dobro, iskreno. Naigrao se čovjek utakmica. Ne zamjera mu ni malo. Iskreno. Mensa. Ok. Zigi lagano. Ovi momci samo čekaju prilike.
Ja da im stavim ovako, bolje, ja da ću, ja mislim da ću zaboraviti da im vratim, Ajde malo da imate. Okej, malci su spremni i uskoro nas čeka Lil. Nažalost, momče, nemaš ti prostora pored ovakvih igračina. Šta je Ziggy? Šta je iši? Daj mi malo vremena makar. O jebote, Ziggy, pa... Dovede smo zvijete koji se... Jebis. Benfica želi Jalova. A ja ne bi da ga dajem, mislim... Tražite ga na ljeto. Eto, na ljeto sam spravio dan Jalova. Na zimu... Dva dana pred kraja praznog roka. Ala, ne mislim da ću. Odmah da li reče. Aj, skip deadline day, ne sam se bakćemo s ovime. Dobro. Igramo protiv posljednje pa... Zašto je Luis Dunk izdao Brighton pošao u Lille? Mislim, nemoj stvarno igrao 14 godina čovjek tamo i sad pro 15 zapravo u igrici. Nas Torira u Tottenhamu, wow, kakva slika, dragi prijatelji, od ovih slika ja ne mogu ni da kažem koji je naš sljedeći rijal, to je posljednji Clermont koji su ih dobili ako se sjećate u prvom kolu u gostima. Tako da imamo squad hub i sad je ključno da momci koji su u dobroj formi igraju, a to nije Mukudi i nije Ovusu i nije Diusa. Opet sam bezveznik, pa je moguće nisu ušli u formu, ljudi. O, Nicholson i Jalo, uff. Ne, mislim igraće Ravelosa, znači igraće Ravelosa umjesto Ovusu, a Diuse mora da igra. Ja na ovu utakmicu moram da uđem sa apsolutno najjačom postavom. Ova dvojica su u formi, ja se uzdam u tandem Nicholson Jallow. I da će mi da dobijem utakmicu da se malkice mrnemo odavde. Prije toga Jerome Lenn i Thomas Cohen. 86. njegov finalni potencijal. Može. Mulen. Samo napresujem, samo gure, samo gure. I magati. Nas čeka... Clermont, momci, evo mora se dobije neke priče. I dobilo se 2:1, golovi za Harolda Mukudija i za Lasinu Sinajoka. Bitna, 3 poena u ovoj bici koja nas očekuje. Izgleda, da skočili smo već na 13. mjesto ovom pobjedom. Vidite koliko je sve to blizu i koliko se sve to brzo mijenja. No, ponuda za Jallow puta West Ham. Ništa, moramo ne grušiti. Nema što. Ali ispod... Ajmo, tražim 17 u njih. Zato što sad ako se dogovori transfer, on ide na ljeto. I ja mogu da dodam zamjenu. Doviđenje. Znači ništa poboljšao nisi odnosno na prvu ponudu, ne interesuje. A mi nastanemo da vidim ja trening plan. Kako sad izgleda. Da li je svako spreman? Da, spremni su momci. Ali, nedelja pa petak, kuku, predivno, predivno. Vidimo koju formi. Ravelosan je formi, divno. Ravelosan je Nicholson i si neko koje van forme, Ous. Odlično, znači ista postava, ne mijenjamo ništa. Kad se dobila ova prethodna utakmica, nema stvarno potrebe. Ziggy je na 77. E, ljudi, Nica, teška utakmica, Terem Mofi je njihov špic, strašan igrač. U dogi tom jesu sam fullbacku i Todi Boje, čak u odbrani Bulkar, gol Solček, zadnji veznik, tu je Josh Cullen, legenda serijala Sport Failom. Ljudi, Terem Mofi ima špic, znači ja čekam da nas on uništi. Ajmo. Evo, dao je samo jedan, iako smo poveli čak preko Jallow, ali... Nije to moglo dugo da traje, jer jebi ga. Jer nica. Ali utakmica koja se može dobiti jeste
Nant. Ado na Ivu. Žao mi je, ali... Sine, nisi ti za ovo. O, ne, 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 ne. Dobro, sreća pa su spremni. Sreća pa su spremni. Ok, ponda za naivua, 2,3 od Kadiza. Ja će od vas zatražim 3. Šteta, dobar je bio u prvoj sezoni, ali... Mislim... Nema gdje, Nema gdje da igra čovjek, to je problem. Ne mogu da guguram negdje. 2,8 i vaši. 2,7, veruj mi. Ne, propadu zbog 100.000, pa ne mogu da vjerujem. Tak. Dobro, najde se nekako će platiti te pare, meni nije problem. Samo nikad iz. Dobro. Nant. Nadam se da glave nisu nešto puno pale posle ovog poraza. Pa dobro, opet poslali bez dva lijeva beka i bez Diusea, sad tako da će se vrati u Vusu. U Vusu i da izmislim nekog lijevog beka sad. Pa. A ćemo da imamo. Djebate će dođe svakako. Ući će u Vusu umjesto Diusea. Ko će igrati lijevog beka? Žubal, nekako uđe u postavu. Pa ćemo nekako da se organizujemo. Diabate će da igra lijevog beka. Nije idealno, ali ljudi su katastrofalno van forme. A meni je ovo bitna utakmica, meni je ovo Nant, znači... Samo da se ne izgubi ovo utakmica. Voilà, si vous êtes prêts, nous allons pouvoir débuter cette conférence. Merci d'être venu. Ajmo da probamo. Nant u gostima, strašno bitna utakmica. Evo koliko se može. Ne može se. Izgubili smo 2-1, iako smo poveli, znači opet smo izgubili. Nakon što smo prvi dali gol. I ovo sad jako ne valja. Jer sad će tek timski dug da splasne. Evo vidite, na bod smo od zone playoffa. Katastrofa. A sad čeka Marseille. Znači, Marseille smo legli sad na volej. Na zicer. Zato sam da ne tegnica, a igrači su umorni. Tako da je cilj da se igrači odmore, logično je li te? Kjel Šiš. Abli Džalo. Nikolson Šamar, okej. Okej. Dobro. Može, aha. Okej. Je biti spremni, super. Koji je datum 23. Dobro, znači još jedna, eventualno dvijete mi se epizodi. Davino Ferhulst, koji je rating? 64. Aha, golman 30 godina, doviđenja. Nemojte se zajebavati. Gledaj kome neka uvale naša. Ne, meni nećete. E, ali ti had. E, sad već pričamo. Mislim da smo našli neke ljude koji su spremni da daju 3 miliona za njega. Nadam se. Nije to vama puno, gospodo Šejci. Ili Benzema došao u kancelariju. Ne! Pravi stereotipični Arap. Evo, 2,7, ono što Kadiz nije htio da plati, ali ti kad se platiti. I Ado na Ivu ide kod Benzeme. A mi čekamo Marseille. I Montpellier, ali to će biti u narednom epizodu.
Eto, taman da se razgraniči. Za kraj ove epizode da vidimo u kojoj ćemo posto igramo. Bog da koji ćemo posto igramo. Diabatena 74. Isuse Hriste. Ko sve nije u formi. Obalio beko. Ne, ušao u formu, ja mislim u njoj meč. Yes, dobre. Ok, znači postavit će da bude. Ili opet to Zigi. Aj, Zigić na... mislim, moram je brani Marse. Ajde, jao. Zigi na golu. On je meči. Žubal. A moram u Kudida mi igra. Pa, crku. I Dagba isto. Kudida, Dagba. Ko su mi zadnje vezni sad? Su mi obojica vam fali. Sva trojica. Ovu su, Diuse, Ravelusa, jebe vam majku da jeb... Katastrofa. Katastrofa, ništa, ajde nek uđe Diuse, nek uđe nje meči. Ako znam šta ću ja da radim s ovim ljudima, i nek uđe Perano mjesto ušiša, ušiša ispoj iz forme. Ooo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 
Mada oni su pomalo umorni. To me nada. Mi smo spremni skroz. I nije to imalo nikakvog uticaja što nas odvali. 3-1, novi poraz. Ali, ne, mislim, sve to očekivano, to su ipak veliki igrači, velike ekipe, itd., itd. Ona je u Ideal Itihad. Mi smo 16. Imamo još jednu epizodu, još 12 utakmica da sredimo situaciju. Utakmice su nam. Montpellier, koliko poraza je bilo? Ih. Mi je, uff. Oh, ok. Znači, Montpellier, pa Lorient u kupu, nije strašno. Saint-Étienne, Lille. Reims, Toulouse, Strasbourg, Lorient, Lens, Lyon, Monaco, Metz i bukvalno sezon završao par prinčeva. Oh. Mislim, ljudi, pozdrav.